Pripala mi je izuzetna čast da budem rukovodioc ovog projekta i zahvaljujem generalnom direktoru na ukazanom poverenju. Pripremni radovi počeli su krajem jula ove prošle godine, a evo sada otvaramo ovaj objekat. A samo pre tri godine sve ovo je bio samo san i želja. Situacija u kojoj smo se tada nalazili, kada je bila prekinuta proizvodnja, nije bilo materijala, kada nismo znali da li ćemo sutra raditi, a o plati uopšte i da ne govorim. Zahvaljujući generalnom direktoru, menadžmentu i svim zaposlenim u Tigru, koji su imali razumevanje za probleme u kojima se nalazimo, uspeli smo da pokrenemo i stabilizujemo proces proizvodnje, zadržimo kupce i od sopstvenih izvora finansiranja izgradimo ovaj objekat. Takođe se zahvaljujem predstavniku Delta Inženjeringa koji su izvršili projektovanje i izgradnju ovog objekta. Takođe i Tebodinu koji je bio naš nadzorni organ i svim radnicima Tigra koji su se odricali da bi mi danas ovaj pogon otvorili.